Dragi moji, da vidimo ko preuzima muzičko bojište. Pogledajte sledeću priču. Igor je najbolji zim! Reči nalaze moje zastave. Igor je savršen. Uvek su iste boje. Ti zaista poznaješ svoj glas i to je tvoj veliki, veliki plus. Ideš dalje! Mene nadalje možete očekivati samo bolje, verujte. Idemo do pobede. Verujem u svog sina. Igor Terzija. Terzija je super lik. Ponekad ne mogu baš da znam šta misli i eto, jedino mi to ne zasmeta, ali malo me zaintrigira možda. Igor je najšarmantniji Lasa šouva. Ja znam da će se sve pripadnice ženskog pola u ovoj kući, a i napolju, složiti sa ovom konstatacijom. Pa definitivno jeste. Igor, glavni zavodnik, prijatelj je za oko. Želim u ime svih žena u ovoj kući, a i šire, da za ovaj kodiše svojom senzualnošću. Pa dobro, neke stvari nećemo otkrivati. Pre svega, ja sa svim ženama u kući imam kvalitetan prijateljski odnos i mislim da je dobro da to na tome i ostaje. Atmosfera u kući je fenomenalna. Super, jedan jako... Mislim da će nam jako biti teško da se razvojimo kad ovaj show prođe. Vi ćete ostati moji prijatelji za cijelo život. Na miru
pogledajte ovaj transparent. Vlado, molim, molim. Volimo te, Igore. Eto, vidiš ti kako su se spremili naši temperamentni gledalci. Žiri, izvolite. Ja primećujem da tvoji fanovi idu kod istog štampara, ima jedan isti font i uvijek su crvena slova. Instaliraj, prijatelju, još koji font na računar. Igore, sada pričamo o tebi kao pevaču, to smo već pola i prevazišli. Mada je ovdje bilo par tonova, bilo onako poprilično nisko na početku, to si dobro odradio, ali par tonova je onako zaškripalo, par tonova je zaškripalo i kasnije, ali sve to, ako mogu da kažem, na skali od 1 do 100, možda zauzima 2, 3 ili 4 nečega, nije mnogo. Ja ne smijem večeras da komentarišem tvoj styling, jer će me odmah svi staviti na stup srama. I neće dobiti bombonjeru. Tako da ja večeras, rekao bi, imao bi svašta da kažem. Tu sam sebe. Ne, ja sam rekao da ne smijem. Tako da, nek ostane misterija da li se meni sviđa to što si ti obukao ili mi se ne sviđa. Jel misliš da može sviđa? Nek ostane to jedna lagana misterija. Definitivno nisi kauboj. Dobar si momak i dobro pjevaš i meni se ovo dopalo, inače ovu pjesmu volim. I sve to bilo dobro. Mare? Po meni bio si nesiguran na početku. To si vjerojatno i ti ukapirao, ali u tom smislu dosta teško i počinje pesma. Kreće odmah taj refren i prvi refren si bio zaista nizak, nesiguran. Kasnije si se drastično popravio i do kraja sam potpuno uživao koji svaki put kad te slušam. Ono što mislim o ovoj pesmi, znam da Vlada voli ovu pesmu, ja je isto volim, prava je muška pesma. I ono što mi se dopada kod tebe, što umeš to, umeš da smekšaš kad treba, umeš da otpevaš muški kad treba i u skladu sa svojim stylingom i ponašanjem, naravno, da to i doneseš nama. Odlično, Igore. Igore, ja ti isto neću reći šta mislim o stylingu, zabranjeno mi je. Šalim se, meni se dopadaju neki detalji i tako dalje, ali hajde da preskočimo to. Ja volim ovu pesmu jako i slažem se sa mojim kolegama i smatram da si uradio odličan posao. Ono što mi malo možda samo nedostaje, a što znam da ti imaš, jeste malo više maštovitosti, neke, da kažem, nekog rizika. Čini mi se da si možda mogao nešto da uradiš dodatno i malo drugačije. Očekivala sam samo malo možda nešto drugačije, nešto da se desi sa pesmom. Da, neki detalj. Ali sa druge strane znam da to nije lako i da vam je ovo već veliki, veliki zadatak. Ali eto, možda je to nešto o čemu možeš kasnije razmišljati, jer ćete imati dosta ovakvih zadataka, a nadam se da ćeš biti tu. Naravno. To je to. Ako želite da Igor ide dalje, šaljite broj 3 na 5556, a u Crnoj Gori 146-44. Izvoli, idi tamo kod Marije, koja će nam otkriti šta se tamo dešava, kako su naši takmičari. Evo, Andrije, upravo smo dočekali Igora u našem muzičkom kutku. Gospodine Terzija, da li ste zadovoljni svojim nastupom, svojim stylingom i komentarima žirija? Pa styling, ajde, ako nisu ni oni komentarisali, onda neću ni ja. Dobro. Snašao si se, a komentarima njihovim... Što se tiče pesme, ja sam zaista želeo da prenesem publici onu emociju koju sam ja doživao kada sam pesmu čuo prvi put i nadam se da sam u tome uspeo. Očigledno je da jesi. Evo, sa moje leve strane, dragi Filip, verovatno ćeš sve iznenaditi odabirom pesme večeras. Da li imaš pre nego što nastupiš nešto da poručiš svoj publici i svojim fanovima? Pa naravno da želim da pozdravim svoju publiku i sve ljude koji glasaju za mene
i siguran sam da ću ih iznenaditi kao što sam i tebe iznenadio kad se čuo na probi. Dobro. Tako da nadam se da će im se dopasti. Vidjet ćete, bit će spektakularno. Želim Dariju da pitam, bili smo u prilici da vidimo dva nastupa, Aleksandru i Igora, šta misliš, ko je po tebi se bolje snašao i u čijem si nastupu više uživala? Moram da priznam da su zaista oboje bili fantastični, jer Aleksandra nam je malo svojom igrom i naravno svojom interpretacijom ubila ovu tremu koju nosimo u sebi, a Igor ovako, kako smo rekli, senzualan i zavodljiv još sa Oliverom Mandićem na sceni, to je... Kakav si diplomata, Darija! To je kombinacija dobitna. Kakav si diplomata, hvala ti najlepše. Ja se nadam također da si ti spremna za svoj nastup. Dragi gledalci, nemojte da zaboravite da su linije otvorene. Budite četvrti član žirija, glasite za svoje favorite. Ja predlažem sada kratki reklamni predah i onda se ponovo vraćam u studio.